No si asi nejakú izgubdenú. Nazvem štáhoču už. Znám štáhoču, ale nazvem konkrétnu štáhoču. I verujem, da sú se svi osti izgubdenú ponekad i deo sam neki period koji će me proći, ali neko. Znači kad imam u WC, ono se umijem, perem zube, šta god. Onako teško mi je se, gledam u lice, u oči. I nešto kao mislim, ja sam ružan, sam ovo, ono, nego. Neko kao da, kao da bežim sam od sebe. Ne osjećam se dobro. Biće lakše, brat. Aha. Svaki dan će biti lakše. Dobro. Ali moraš to da radiš svaki dan. To ti je težak deo. Ali biće lakše, debeli. Ajde. Priznaj da koristiš steroide, kako si smršao? Steroide smršao nije. Ne znaš ništa, moraš da naučiš pravo ti ovo. Ne. Ljudi, ja sam ako sam sedem pred kamerom, budem iskren da vam kažem šta se dešava, da znate šta se dešava. Iako, eto, na moje karijeri na YouTube-u, ono progresivno, od prvih klipa do dan danas, onako progresivno izgledam lošije i lošije fizički. A imam plan, to jest odvek sam imao plan da jednom u životu doteram sebe, da kažem nekog vrhunca, da izgledam što bolje mogu, kao one grčke skulpture ili tako nešto, mi je kao ono meni idealni izgled. Uglavnom, zašto nisam nikad smršao, zašto nikad nisam doterao sebe? To je zbog prioriteta. Najveća motivacija dolazi iz toga što ove godine se venčavamo. What's happy dance? I ja jako želim da izgledam dobro za taj dan. Želim da je zašto te slike, te snimke ćemo gledati ceo život, baš želim ovdje. Oće biti na kao, kao, budemo, kao, izgledamo savršeno na venčanju, posle toga se opustimo. Kao, neće, u braku, neće. Kao, ono, budemo debeli. Samo ja će se opustim, bit će neko debela žena. Jel hoćeš? Neće. Ako budeš debela, da li ćete voliti? Pa volit ćete, ja tebe ne volim zbog tvojeg izgleda. Ja tebe volim zbog tvojih para. Ne znam da vam kažem, većini slučajeva, kako smo se ja i Goca ugojili. Cijela dana ono radimo, ubijemo se od posla, istrošimo svu energiju i nakon uveče. Naručimo hranu. Aj kao da, da počestimo sebe, razumeš. To je jedan od glavnih problema zašto se mi ugojili. To naručivanje, znači imaš aplikaciju na telefonu i jedno dugme i... E sada, 2022. godina je godina promjene. Znači, ove godine želimo da se venčamo. Želimo da budemo tip top i htjeli smo eto da napravimo i serijal od toga. Prošle godine je Will Smith izbacio serijal na ovu ideju. A ove godine je i Jot izbacio klip koji je odličan. Znači, pogledajte ga, ima na njegovom kanalu, stvarno jedan od boljih. Možda čak i jedan od najboljih klipova što je balkanski youtuber ikad izbacio. Znači, bez preterivanja, bez preterivanja. Hvala Jot što je bio u ovom videu. Jota. Ali bit će lakše, debeli. Ajde. Nisi morao da daš debeli. A ne, fora je, znaš, jer svi kao trpaju debeli, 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 brat. Tako za behind the scenes to idemo. I sad kao ne mogu da ga podignem. Eto, bio je u uvodu malo, to sam ga iscimo i stvarno nam je pomogao, drago mi da smo eto tako malo se spojili. I nemam da je smršali 10 kila. Spojila nas je. Spojila nas je dijet. 100% neki steroidi su u pitanju, ko sad došao? Je dostala hrane? Torta. Torta! Ovo je totalno protiv svega što mi radimo u ovom klipu. Stalno torta. Da, ali to je za Mariju i za ovog Petra. Dobro, nije za nas torta. A to sam čekala, namjera sam stala u kadar i da čujem to svoje. Ne mogu da verujem, brad, znači ono...
Ono što ću da kažem, jeste da više puta smo pokušavali da smršamo. Znam da ovo zvuči jako kliše, ali koliko god... Ovaj uvod Brenta. Znam da ovo zvuči kliše, ljudi, ali koliko god puta da padnete, bitno je samo da ustanete svaki zdravo. Put. Hvala, zdravo. Sad će se čući se njen zvuk sa dostavom. Ko da ne zna, imao dva mikrofona. Ona zatvorila vrata, se ona ne čuje. Ideja za ovaj klip, ideja za ovaj serijal, nije nova ideja. Istina je da smo pokušavali, zadnje tri godine da snimamo ovo. Nikad nismo uspjeli. Ali ovaj godine će biti drugačije. Ajmo, se vratimo u 2019. Ja, hoću biti prvi klip kao tebe. Dođeš ovdje sa činijom zelene salate i sedneš ovdje na sred ovoga i plačeš. Prvi dan je gotov, najbitnije smo znojevi. Drugi dan, pored nas u žurkuju, mi treniramo. I onda je grivi. I još jedan dan na treniranju, idemo. Končno vežbam preko dana. Ajde, zvrni mi rukave. Danas je 16. april i ja sam zvanično prso. Prethodni period za mene je bio jedan od najgorih perioda u mom životu. Nije mi se ništa loše desilo, mislim desilo se ovo što se desilo i svima, cijela situacija s koronom, nego meni je bio najgori period u smislu jednostavno mog života, kako sam se ja ponašao, kako sam ja bio zadovoljan sa sobom. Trenutno nikad nisam bio deblji, ne znam koliko imam kilogram, zašto nemam vagu, ali mi nije potrebna vaga, imam oči da vidim da sam najdeblji što sam ikad bio. Čak mogu onda pogledam stare klipove da se uporedim, tako da ono, nema laži, nema prevare. Ali ovaj... Baš je loš. Za mene je ovo jako loš, za neke moje standarde, za mene lično. Svaki dan želim bar da se oznojim, želim bar da treniram. Znači sigurno 5-6 puta sam pokušao da snimim ovaj serijal, svaki put bi bilo isto. Dotakao bi dno psihički, sam sebi bi motivisao da se izvučem iz tog blata, krenuo bi da treniram, povratio bi se, postao bi energičniji, raspoloženiji, kreativniji i moja pažnja bi jednostavno s treninga skrenula na nešto drugo. Ali ove godine sam stvarno zadovoljan sa svojim karijerom, zadovoljan sam generalno sa većinom stvari u životu i želim da rešim ovu stvar koja me muči toliko dugo i želim da fitness stavim na vrh te liste. Goca mi se isto također pridružila, zajedno treniram, zajedno mršajimo. Goca je pre imala i pločice, trenirala je atletiku. I ja sam jedno vrijeme išao u teretanu, imao sam ispod 100 kg. I nekako i Goca i ja želimo da se vratimo u prošlost. Da izgledamo kao prije. Si sa mnom pre nekoliko dana, iskreno nisi mi bila ni toliko draga. Prebilo nam je lepo kao u snu, sada više nisi tu i sa tim ja skroz sam puk. Jer ja radim na sebi, radim na sebi. Ne mislim o tebi, samo radim na sebi. Radim na sebi, radim na sebi. Ne mislim o tebi, samo radim na sebi. Ne gledam ti story, samo radim sklekove. Od tebi ja mislio ne bi, jer sada ja radim na sebi, radim na sebi. Ne mislim o tebi, samo radim na sebi. Radim na sebi, radim na sebi. Ne mislim o tebi, samo radim na sebi. I dalje radim na sebi, radim na sebi. Ne mislim o tebi, samo radim na sebi. Radim na sebi, radim na sebi, ne mislim o tebi, radim na sebi. Znači, mi smo snimili tu montažu, ja sam već crko, ja sam skoro znojao. Ja isto. Ovaj džemper što je ovaj duk sa retro, brate, toliko greje. Htio bih se zahvalim Klub 300, znači to je Master sportski centar. Oni imaju teretanu, imaju zastavni tenis i imaju spa centar. Oni su već skoro godinu dana prijatelji našeg kanala. Nismo se ništa platili da kažemo ovo. Znači, ovo sve mi govorimo o svojom kao voljom. Bez zezanci najbolje teretana u BG-u. A što mi nikad nismo koristili kad smo ovde? Šta? Ove sprave. Pa ovo je za zgibu, ali ja ne mogu da ne zgibu. Zgibu?
Sada ja kao nemam da uradim zgib. Ali ja ljudi nisam slab, samo sam jako velik. Na neki način ovo ti je kao simulacija donekle zgiba, razumeš? I stavit ću sve 105 kila. Evo da vidite da nisam slab. Opa! Vidiš? Ajde podigneš jedno. Opa! Sve to puklo! Kičma. Znači ja mogu podići sve ove tu tegove, ne mogu podići sebe kad sam više od 105 kila, razumeš? Jako si brz. Ovo je moja omiljena sprava. I onda kad uđete tamo, samo vidite mene ovako. Tu mi stoje TikTok i sam ovako. Ti gledaš TikTok, ti brže prođe vrijeme. Pa da, i sam ovako. Dobre su im ove trake, zašto imaju merenje pulsa. Puls 126. Ovo sam vidio na socijalnim mrežama. Sad želim da im da li ima nekog smisla, da li nešto možda bi više ići, ti više rade. Opa. I sabalansiraš jedan... Uuu, nize zancije, brad. Rade, a? Padamo nazad stalno. Izla katastrofa. Što mi ispada majica, ovaj karatak mi duks. Ovo je realnije 20 kila. E, to je dalje puno. A može 20 kila? Ne znam. Sad će puno. Opa! Pa jak sam ja. Moglo bi se izdje sam ja. Oh, i ovaj ne znam da ću moći jedan. Tako. Pa, bravo. Imam god skoro mjesec dana, kako tebi? Sviđa mi se teretana baš. Jeste, volim ići u teretanu. Opušta me. Mrzim ljude koji u teretani ne vraćaju stvari na mjesto. A na što još više ne volim? Kad ne slože težinu. Znači ide 16, 12, 14. To me, znači no, uh. Molim vas da ih nakon korišćenja vratili na mjesto. A ovo nisu vratili. Duša me boli, to ne volim kad... Mislim, ovaj ceo serijal ćemo raditi u ovoj teretani. Još jedan se zahvalim, brate, Master Centru, stvarno su pokidali. Klub 300. Osim treniranja u teretani, odlučio sam da radim i jogu. Joga je izvanredan trening, postaješ dosta fleksibilniji, jači i smireniji. Ono što nisam očekivao jeste da je joga teška. Prvi dan joge. Uvod, brate, ja se raspadam. Kurac, smiješ se. Ne! Beži! Beži, budala. Radim upward dog. Trening i posvećenost su uticali na moje raspoloženje. Mnogo mi je drago što sam pronašao još jedan razlog da ustanem ujutro da se trudim. Još jedna motivacija. Ali opet to nije rešilo sve moje probleme. Mi ljudi smo kompleksna bića i biti sretan i zadovoljan nije laka stvar. Zdravlje uma je komplikovana tema koju bi ja volao da obradim koliko god ja mogu kroz ovaj serijal. Za početak bih volao da kažem kako na Balkanu se o ovome rijetko priča. Kad god bi pričao o mentalnom zdravlju, ljudi bi na neki način mislili o ludnici. A postoji velika razlika između mentalne bolesti i mentalnog zdravlja. Mentalno zdravlje pokreće sve. Čak i moji treninzi i moja zdrava ishrana je sve proizvod mog mentalnog zdravlja. Ja sam mogao sam sebi da napravim problem, da izgubim motivaciju, da ne želim to više da radim. Kudam da prekinem moj trening? Mentalno zdravlje. Mislim, kako se truliš oko umršavljena ako nekad ne možeš da ustaneš iz kreveta? Svi imamo mnogo problema u životu. I depresija, anksioznost su stvari s kojima neki ljudi se bore, ali ne postoji ni jedna osoba koje mentalno zdravlje ne treba da bude prioritet. Kad neko ima depresiju, to je ozbiljan i kompleksan problem. To je disbalans serotonina u telu. Mislim, ja neću to što da bude neki tu ekspert. Pojmite da je rijetko ko to shvata ozbiljno. Nikad neće reći nekome koji ima rak i je kao, ajmo, ajmo, trgni se, brate, ajde, šta je, idemo malo, izađemo napolje, bit će ti bolje. Pff, rak, šta ti je to? Ali neko kad je depresivan, ono, ajde, matori, trgni se, šta si depresivan? Ma ajde vamo, nemaš ti razloga, budeš depresivan. Ja sam u šoku kada vidim da sam ubistvo, ono, simptom depresije. I to ljudi ne shvataju ozbiljno. Toliko mladih ljudi napuštaju svijet, a šta je samoubistvo? To je trajno rješenje za privremeni problem. To toliko je tužno, to, znači to je užas. I mislim da mentalno zdravlje jeste rješenje. Mislim, tek sam zagrbao površinu i želim stvarno da više pričam o ovoj temi. Gledat ću da se što bolje pripremim i da zajedno svi postanemo zdravije i bolje osobe. Prilično duboka, duboka tema i ne znam kako ću pređem na ostatak videa. Ako ovaj ledeni breg predstavlja mršavljanje, gornji deo je trening, a sve ovo ispod, to je pravilna ishrana. Ovaj video nije uputstvo za mršavljanje. Ovaj video samo pokazuje naš put ka najboljoj verziji sebe. Na internetu postoji kalkulator za potrošnju kalorija. Uneseš svoje informacije i dobiješ uputstva. Po ovome ja trebam da unesem 2400 kalorija da bi smršao 1 kg nedeljno. To mi zvuči kao super plan. Moram biti realan sa sobom, znam da imam problem što se tiče kontrolisanja sebe oko hrane. I odlučio sam da naručujem hranu, zdravu hranu u kaloriju. Iako je to skuplja opcija, ima svoje benefite. Prvo, hrana je profesionalno napravljena
da ima tačno određen broj ugljenih hidrata, masti i proteina. Drugo, ne moramo goce i ja da gubimo vreme na spremanje hrane. Treće, to vreme koje dobijamo možemo da uložimo u posao, da zaradimo više para. Najbitnije je da pojednostavim što više mogu ovaj proces. Poslednje cheat meal u životu. Spoljna hrana si bukvalno oko ko da ti se dete rodilo. Znam da je loš. I onda ti kao što smo ugojili, zašto tad si jedino srećan, brat? Srećan sam ceo dan bukvalno. Sad sam baš srećan. Ćemo mi uspjeti onako da presjećamo i sad kao for real. Da, moramo nešto baš dobro, ovo je poslednji obrok. Zamišljala sam danas kako pričam ljudima kako sam smršala, kao snijem klip. Kao ja sedim ako ekstra... Evo ljudi, frižider, prazan, spreman za novu zdravu hranu. Šta ćeš jesti? Ovo, ne znam ni šta je. Užasno izgleda, znači ne volim ni masline. Ne volim ni crne masline. Ne volim ni lišće. Ovdje jedno volim paradajze tunjevinu. I zdrava hrana. Bila sam jako gladna. Dobro? Dobro, ja ovo volim. Daj mi neku vodu da mogu zalijem. Aj, ovo je tako puno kupusa, brate. Ovo je vratno. Dobro, skontali smo sa gadne salata. Ovaj ručak bi ocenio sa 3. Znaš, tužnije od hlada kad je išao na operaciju. Nikad nisam videla tužnije kad jedeš. Kolegi da pijem, bro. Znam da izgledam kao neki idiot sada, jer jedem kao neku zdravu, dobru hranu, ovo ono. Buraz, ja bi radije jeo sam pirinač nego ovo. Ne možeš. Pirinač je carbs. Znam da pirinač goji. A radije bi jeo krompir i so nego ovo. Ajde, možeš biti piletina bolje. Probat ću stvarno, stvarno ću se potrudit. Niješ probat, jer ćeš uspjeti. Dobro, stvarno ću uspjeti ove. A ja mislim da bi bilo lakše da jem. Ne bi ti bilo lakše. Lakše da smršaš. Ajde, sinjače, stvarno plače. Ja se kao glum da mi se plače, da mi se sakri, da mi se stvarno plače. O, brate. Nije znači biti ovako teško. Jedan zalogaj dezerta, molim. Nemoj! Jedan zalogaj dezerta. E, kako si ja propao, red? Dobro. Bro, obijam inače. Daj, dosta! Jedno si rekao, daj, ako se ugojiš... Pa kako ću se gojit, pa nijem šta drugo da jemo sve. Ima ti što nas postežeš, no. Dugo je trebalo vremena da se stvori ovaj problem koji imam. Dugo će trebati vremena i da se reši. Pogledam. Čudo vrat što je ovako teško. Danas mi je bio jedan od najtežih dana do sada. Znači ono imam upalo ceo dan mišića. Probudio se gladan, bio se gladan ceo dan. Sad za večer sam bio tako gladan i malo mi se nisi videla večer neki ono... Šta sam je neki krfio, vrate, užas, krfio se gdje je ono, vrate. Meni to omiljeno jelo. Koliko mi je loš, znači ono, bukvalno... Da, možemo da obećamo sebi i jedan drugom. Da sad kad smršaviš se nikad neće u životu ugojiti. Možem. Sada je prošlo više od nedelju dana kako jedem ovu zdravu hranu. Početak je bio težak, međutim mogu vam reći da sam se navikao i počeo sam da jedem svo lišće, da uživam u svemu. Ribu s kostima inače nikada nisam ja u svom životu, zašto mi uvijek naporno čistim nako malo po malo, znaš tako da. I uvijek sam bio u fazonu, a bit ću gladan, neću da jedem ribu. Sada sam obrstio svaku kost, svaki deo ribe sam pojao, znaš koliko sam bio gladan. I uživao sam stvarno. Gledam to hranu što naručujemo. Jednom u nedelji ona ne dolazi. Odlučili smo da u tom danu ipak jedemo zdravo, ali imamo samo jedan cheat meal obrok. Znači to je obrok gdje možemo da jedemo šta hoćemo, samo jedan obrok. I ja sam maštao ovom obroku svaki dan. Jedan big tasty veliki obrok. Je sada neki desert, možda polac malinu? Neću. Malo je fala da uzem desert, ali neću da preterujem. Goc inače voli sokove više od mene. Želim da
dobar. Nemo da pojedem. Ne možeš da pojedeš? To je, znaš da je meni bole, rekao, ja kažem njemu ješćemo mek, kažem vidjet ćeš, uzet ćete mek, pojet ćete do nekle, počet ćete bole, želela se rećeš, ne mogu više. Ja sam prije mogla pojedem dva ovakva obroka cijela. Bio je upravo bol. Ošto, da će mi nis trebalo da radim. Više sam uživao juče onoj šugove ribi smrljive. Bez znancije. Kad smo pregurali prvu nedlju, bilo je mnogo lakše. Međutim, opet bilo je teških dana. Da bi to bile neke slave ili disnutori, neka okupljanja. Bilo je teško jesti tu hranu, a odbaciti ostalo. Ladno meso, brate. Prvo me boli i da prebolim. I nam samo mu da mišam. Čekam da prebolim. To isto kao ljubav. A ja glan kukir. Jutro sam pojao neko jaje s tikvicom, brate, i malo leba. Jaje s tikvicom? Pa to ne bio sam 7 dijeta, ne interesuje mi ništa. A našao kod si glan kako je dobro? Nice. Sam ovo snim, pošto naš ovo je obeležava kraj disnutara otprilike. Danas jedem karfijolu i piletinu, na stoli imamo moj omiljen ručak posle disnutora. Ono pečenje mesa i kobasica. A, dobro miriš kobasica. Čega je ukus, brate? Ovo je ukus žbunja, brate. A, tako mora snim ovako hrane, Evo vino. Evo vino, babino vino omiljeno. Babino omiljeno. Jedemo sarmu, došli smo na slavu, ali Dario ne jede sarmu. Ali on će svoj deo da ponese. Poneće. Pa će za jedno 4 mjeseca jesti. Kad smrša. Ali evo što Dario jede. Tuga, brate, šta je ovo? Bude, da se zna, ali sad je dvije. Ima Boga mi, ja sam smršao 2 kile možda. Nikad ovako nisam malo jeo na slavi. Svaka čast domaćinu na kuvanju. Ostao još nekoliko dana do kraja mjeseca. Počeli smo s time da sam si ja hteo da se ubijem zbog salate, da ono, došlo mi da plačem koliko mi se nije sviđala hrana, do toga da mi salata je jedan od omiljenih obroka. Stvarno sam se promijenio, želudac mi se smanjio, ovo što pojedemo hrane sada mi je više nego dovoljno, često se osjećam kao se i prejeo i najeo. Stvarno što tiče ishrane, prezadovoljan sam. Znači nisam mogao da zamislim sebe da ću jesti ovako ovo lišće i da će mi se sviđati, da će stvarno voliti to. Tako da ljudi, evo, završavam svoj doručak, ne mogu biti sretniji. Bukvalno snijem ovo i ne mogu da verujem, jedem lišće da uživam. Užasno je teško. Znači, ako je iko ikada rekao kao, a dijeta je super, znači ja se osjećam brutalno, laže. Laže, znači, ko konj laže. Taj dan kad stanem na vagu i vidim 49 kila, ja ću otići kupit family pizzu i pojaću sama. I oni su gojit na 53, razumiješ? Ovo će biti film, ali tako? Treba da imamo neki zaplet. Naručit ćemo pizzu, čar znam. Kad nismo bili na dijeti, mi se svaki dan bore da mi ne jedemo nezdravu hranu. Jedem uveče jedem. I uvek jedem uveče kad smo najumorniji. Ej! Stop it! Ostavi me! Stop it! Neću stopim. Stop it! A te ja povedim čitam. Da. Kajem papir, maja, kaze. Uff. Kajem papir, maja, kaze. Nismo vidjeli. Nema čitovanja. Krik, nema čitovanja. Sudbina je odlučila, gotovo ljudi, gotovo. Naručila sam pizzu. Punjene ivice, dupli sir. Koji si ti konj? A moram imati neki zaplet, pa neće biti dobar klip, razumeš? Šta nama super ide, to je to, razumeš? Evo, nećemo staviti klip. Stavit ću. Nema. Idemo iskreno. Ali sutra moramo duplo više trenirati. Sutra satrenirati na traci. Mozzarella i punjene ivice. Ja sam Dario različiti zadnjih 10 minuta na internetu, tražim koja je najbolja pizza, ti što su ostale. Kaj će varama bude najbolja. Da, ono kao šta da naruči neku nevalja, što sam ja naručila, znaš, hoće da uživam. Satrena sutra na traci. Znači da nam se sve ozna i na tijelu. Satrena na traci. Evo ti lijeva ruka. Imamo dogovor? Satrena. Oooo. Najbolje pizzu koju sam jela u životu. Ozbiljno, toliko da ovo? Jako. Aj, joj. Ono je sočno. Znači da vidimo sutra sat vremena na traci. Ostali smo to trčanje na traci za sat vremena za zadnji dan. I danas će biti i merenje. Mislim za zadnji dan u ovom mjesecu, ošto nije zadnji dan u našem životu treniranja. Ti izražujete koja treniraš svaki dan, vrati. Baš ti hvala. A? Nema stomaka.
Nije stomaka. Smršao. Pore sad kad krenemo, nema stajanja. Ne radim se ovom nikako. Prošlo je prvih 10 minuta. Samo sam 3 puta do sada razmišljao o tome da odustanem. Još 40 minuta. Pola sata, još samo pola sata. 20 minuta. Mnogo je lakšem sučki, joj misli će biti mnogo teže. Sad ću mi svaki dan sat vremena. Manje 10 minuta, manje 10 minuta. Hajde, hajde. Bocek nema par minuta ranije od mene. Ja imam još 2 minuta, hoću malo da trčim. To, ajde, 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 ajde. Pašću, pašću. 3, 2, 1, 0. Ajde, jerovac, uspeli smo. Uspeli smo. Znaš što je najgore od svega? Šta? Ova pizza je bila sigurno više od 500 kalorija. I sada, merenje. Ja skidam patike. Patike su... Svaki gram je bitan, a? 300 grama. Da ste trenirali i bili smo na dijeti tačno 21 dan. Nismo krenuli, nažalost, 1. januara. I po tom planu mi bi trebali sada skinemo... 3 kila. Između 3 i 5 kilograma. To bi trebalo, dok bi trebalo da smršamo. Da. Da kažem nešto za izgled. Pošto eto, i Will Smith, i Jota, i svi ti ljudi koji rade transformaciju, oni skinu majicu i pokažu. E, ja ne smijem, ja se stidim. Međutim, snimio se pre... Kad ćeš skinjet majicu, koliko kila bušimo? Kad budem bio zadovoljen sa sobom. Snimio sam snimak, kako sam izgledao pre. Mislim da će biti veći šok kad skoro smršim, pokažem bum, evo ovako sam izgledao. Znači, ono, debel sam, ja sam manje debel, onda onako... 65,4. Bojim se. Bravo. Koliko je to onda kilograma, koliko si svašao? To je 3,5. 3,5 kila. Koliko smo planirali, toliko smo dobili. Ne, kila ne. 133,7. Ja ću malo skinem patike. Ja se nisam merio baš dugo. Bojim se. I ovo će sad biti ili dobra vest ili loša vest. Ili okej vest. To je prilike sve vest. Wow. To su sve opcije. Ajde vidimo. Ti si spao ispod 130. Krenula te konačno. To je 6 kila. To je 5,5 kila. 29, a koliko ste imao 130? Nebitno je koliko je kila ispod 130. Znaš što se zajebao bi ispod 130? Ne pamtim, brate. Svaka čast, ljubav. A? Ja sam zadovoljni s tom, pa ti si manji od mene, bacite, kako ti čekaš da si... Pa da, meni teže ide, da. Zgodljam se ovo. U ovom klipu na početku vidio sam imao 130 kg, to jeste više od 130. To je zadnji put da ste mene videli da imam 130 kg. Dobro, možete gledati stare klipove pa da me vidite, ali nikad više u novom klipu niste vidjeti mene preko 130 kg. To je plan. Osjećam se ko perca, brate. Očekivao sam da ću skinuti više kilograma i mnogo je lako uporediti sebe sa drugima i osjećati se loše. A realnost je da sam uspeo nešto što nikada nisam do sada. Ovo za mene nije sitnica, a sljedeći mjesec samo želim da budem još bolji. Imam još mnogo posla i neće biti lako. Ali nekako se radujem izazovu i stvarno želim da postanem najbolja verzija mene.